Hvala Davide, hvala Beogradskom mesecu fotografije što su me pozvali. Dobro veče svima. Dobro veče Lazare, nemoj da bežiš tamo nazad, dođi napred. Nije, ne moraš. Ne. We don't need it. Prihvatio sam se ovoga večeras i odmah da vam kažem da ako je neko očekivao od mene naučno istraživanje o fotožurnalizmu u Srbiji, onda je došao na pogrešno mesto. Namerno sam napisao moj pogled i to će da bude otprilike moja priča kako sam se ja zadesio i otkud sam se pojavio u fotožurnalizmu ovde u Srbiji. A kroz to ćemo malo listati, kupio sam malo pre na trafici nasumice novine, ni jednu nisam otvorio danas, tako da ćemo moći da razgovaramo o fotografijama koje se nalaze u ovim novinama. Redom, ako vi želite neki redosled ili koji izvučemo žmureći, tako ćemo pričati. Onda sam doneo i neke druge novine, na primjer ovo što sam pokupio na aerodromu, ovako nisam izmerio koliko, ali ima bar pola kile u njima, i vidjet ćemo kakav prostor imaju tamošnji neki novinski fotografi koji će da rade, a usput ćemo da pričamo o raznoraznim stvarima, pokazivat ćemo i neke slike od nekada i vidjet ćemo da li će vam biti zanimljivo. Nadam se da će biti zanimljivo. Evo još malo da reklamiramo mesec fotografije. Mislim da je to sjajna jedna manifestacija i kako je Klavdij Sluban rekao, hvala Bogu, smislio ga je jedan Srbin, jel ovde Katalonac David Pužado je izmislio od prvih razgovora o mesecu fotografije sa njim, sam rekao da ću ga uvek podržavati u svemu. Tako da je i ovaj razgovor pokušaj podrške mesecu fotografije. Nažalost, ove godine nismo uspeli da se dogovorimo. Bila je ideja da napravimo i moju retrospektivnu izložbu, ali to smo odložili za neka bolja vremena iz raznoraznih razloga. Dakle, ja sam nekako oduvek slutio i znao da ću da se bavim fotografijom. A zbog čega, neki od vas su to možda čuli, to je razlog je što kao dete nisam govorio ovaj jezik na kome sada govorimo, ne smem da kažem ime da se neko ne naljuti, jer ovim istim jezikom, ovaj isti jezik zovu, koliko znamo u ovom trenutku, bar pet naroda, da je to njihov jezik na svoj način. I pošto više nije bilo škole na mom maternjem jeziku, na mađarskom, u selu Mokrinu gde sam ja rođen, odlučio sam da idem u srpsku školu i trebalo je upisati se u neku sekciju. Pošto nisam govorio jezik, automatski je otpadala dramska sekcija, ne znam ni ja koja sve što ima veze sa jezikom, da pevam ne umem, da crtam ne umem ni dan danas, ni čičaglišu da nacrtam, ostalo je da idem u fotosekciju. Da mi otac jedan fotoaparat koji je Kodakov baby box fotoaparat pokupljen na Sremskom frontu gde mi je otac bio mobilisan, izlepljen činovničkim voskom i u njega je išao film 4,5 cm širine. Tog filma više nije bilo da se kupi i prva moja lekcija iz fotografije je bila da film mora da se seče uzduž u mraku. Kupili smo 6-6 film, odnosno 6 cm širine, u mraku odsekli makazama malo krivudavo,
odsekli od njega do 4 po centimetra, stavili to u aparat, ja otišao na sekciju, slušao tamo neko predavanje, dobili smo zadatak da slikamo nešto, ja došao kući, uhvatio babu, sliko babu ispred kapije, siva kapija, baba šturo stoji, okino ja, međutim taj aparat ima manju i veću rupu i ništa više, oprugu kao ekspoziciju jednu. Ulazeći u kuću, ugledao sam u prozoru mačku koja je sedela onako sa rešetkama prozor, dignem aparat, slikam, mačka krene da beži i ja napravim fotografiju, duplu ekspoziciju, prvi pogodak moj, duplu ekspoziciju, napravim fotografiju takvu da kad smo razvili film, nastavniku se to jako svidelo, pošalje na neko međuškolsko takmičenje i na nivou Vojvodine ja osvojim prvu nagradu. I eto mi nevolje. Tako da sam od tog trenutka nekako slutio da ću se ja baviti fotografijom, još potpuno nejasno kakvom fotografijom, naravno tada nije bilo interneta, u selu se moglo saznati o fotografiji samo od ljudi eventualno koji su se bavili, a bilo je jako malo takvih, i tamo na sekciji. Međutim, kasnije, kad sam pošao u srednju školu, odnosno u gimnaziju, upoznao sam Dimitrija Čipšića, oca glumice naše poznate Vesne Čipšić, koji je tada bio jako napredan fotoamater, i on je moj prvi i veliki i najveći učitelj fotografije. Drugi učitelj fotografije mi je Branibor Debeljković, jer sam ja pokušao kad sam došao u Beograd da upišem kameru. Tad se iz cele bivše Juge primalo njih šestoro na kameru i prve godine sam ja bio sedmi. Računao sam dobro, iduće godine će biti bolje, iduće godine sam isto bio sedmi i onda sam u međuvremenu upisao germanistiku i naišao je profesor Debeljković koji je pitao šta je bilo, kako sam prošao, ja kažem opet sam sedmi, da ću da studiram nemački jezik, a divno, der Zerbrochener Krug ist etwas Schönes, je rekao, on je govorio nemački i rekao je, moja su vam predavanja sva otvorena. Tako da sam ja počeo da slušam predavanja kod Branibora Debeljkovića na Fakultetu dramskih umetnosti i mislim da sam, ako ne jedini, jedan od jako retkih koji je uradio sve vežbe kod njega, koje su u tom trenutku mnogim kamermanima, velikim današnjim kamermanima, izgledali kao velika glupost, ali je to sve imalo svoju osnovu. I tako, u tome, je vam ovo zanimljivo, jeste očekivali nešto drugo? I tako, u tome, sekretar Fotosaveza Jugoslavije je znao da ja sam zarađujem da, kao student, i kaže, jel te interesuje posao, traže nekog mladog u ilustrovanoj politici. Interesuje me, što ja računam, sad će mi dati da odem u ilustrovanu politiku, pa nosim burek, kupujem ovo, ono, eto, bit ću sa ljudima, upoznaću ljude. Nešto o novinskoj fotografiji nisam imao tada ozbiljno, čak ni mišljenje, a kamoli da sam mislio da je to nešto dobro i lepo. Pokušao sam da nađem urednika fotografije, on je malo kasnije dolazio na posao, Zorana Sekulovića, nisam uspeo da ga nađem, prolazile su nedelje, ja sam otišao u Nemačku, vratio se iz Nemačke i sretnem Rileta i Rile kaže, aman, hoćeš ti da ideš tamo, čoveku sam obećao, ti nikako da odeš. Pa ja kažem, ne mogu da ga, dobro večer, ne mogu da ga nađem nikako. Evo, sutra idi, odem ja tamo i sad ja sam zamišljao urednik fotografije, ima leptir mašnu, frak, cilindar, sve ono, kako treba, jel, iz pozorišta. Čovjek, jedan čovjek u običnom pletenom debelom džemperu, malo punački,
Zoran Sekulović, ja kažem Imre Saba, a ti si taj nikako da dođeš. Sedi. Šta bi ti da slikaš? Šta bi ja da slikam? Pa rekao, mogu da kažem šta ja ne bi voleo da slikam? Može. Kažem ja sport. Njegove oči ovako počnu da se šire, svi klinci bi da slikaju sport, ovaj mali idiot duboko si neće da slika sport. Ima još nešto što ne bi da slikaš? Ima. Šta? Estradu. Pazite, ilustrovana politika, naslovne strane, devojčice, cupike, o, idiot, neće sad da slika ni estradu, šta će da slika? O, dobro, nema problema. Okrene se, iza njega je bio, su bila vrata, ormar i sakriven frižider iza, otvori to, izvadi 8 dijapozitiv filmova, Kodak ektahrom, 8 komada izvadi, to je za mene bilo blago. To bi je bilo, mogao sam da započnem temelj kuće kad bi kupovao te filmove i kaže Letnje bašte Beogradskih kafana. Šta Letnje bašte Beogradskih kafana? Tema. Kakva tema? Šta je to? I odem ja, slikam Letnje bašte Beogradskih kafana, tek sam kupio aparat u Nemačkoj, islikam 7 filmova, razvije se tih 7 filmova, svi su za blendu preeksponirani. Sad, ovi koji se bave ovde analognom fotografijom, koja se tako zove, oni znaju šta to znači na dijapozitiv filmu, vidi se šta je, ali je praktično neupotrebljivo za štampu. Ja reko, gotovo, nemam šta sad da radim tu, jel? Uprsko sam, nema tu šta, okrenu se on opet, da mi ponovo 8 filmova, kaže, idi ponovi. Slikam ja, sad islikam 6 filmova, mislim, sve mi, ono, ništa mi ne valja, šta god mi padne na pamet, dođem sad da se razviju filmovi, sav ustreptao, šta li će biti sada, donese, čak nisam trebao ja da nosim filmove na razvijanje, nego smo imali kurira, kurir donese filmove i dobijem 6 ovako crnih traka kao što je ovaj telefon sa perforacijom. Ništa na njima nema. Stigla nova mašina u politiku, oni probali filmove sa mojim, probali mašinu sa mojim filmovima i dobio sam 6 traka. I sad, šta čovjek da pomisli, nego gotovo je, nema. Čovjek se okrenu, opet mi da 8 filmova. Sad pazite, to sam već stigao do drugog sprata jedne kuće, jel, mislim, koliko sam po mom poimanju potrošio filmova, krenem sad da slikam, sad već i konobari počinju da me zafrkavaju, gde si ponavljač, šta radiš, šta to radiš, nikako da ubodeš, i uradim ja to i na kraju ubodem. Bude to. Sve bude dobro, je dobro eksponirano, predam to, padne mi kamen sa srca, sad ja računam, sad će onda bira. Ustade čovek od stola, sto je bio ove dužine kao ovo, pa šire, pa je čitava one dugačke neonke, od toga je bio napravljen pult da bi dijapozitivi mogli da se biraju, da mi makaze u ruke i kaže biraj. Šta ja da biram, kako ja da biram? Biraj 30 komada. Kako 30 komada sad, 7 puta 36, koliko je to, pa od toga treba izdvojiti 30 komada, krenem da biram, znojim se, ništa mi ne valja, ili mi je sve dobro, ili mi ništa ne valja, ma nikako mi ne ide, to znojim se tu, dođem do nekog rešenja, sad ću da biram, pogledam, kad otprilike kao ovde kod ovih novina, 30-ak dijapozitiva, ista tema, Letnje bašte Beogradskih kafana, ali slikano onako kao u National Geographic. Slikano kako bi ja poželeo da sam bio dovoljno pametan i malo odrasliji, kako bi ja voleo to da vidim da slikam. To su bile fotografije Dragoljuba Zamurovića. Tako smo Dragoljub Zamurović i ja, na kraju kad sam ja to
odabrao, imali zajedničku objavljenu reportažu letnje bašte beogradskih kafana na 18 strana u ilustrovanoj politici. Ja vam danas nisam doneo ilustrovanu politiku i bolje je što nisam doneo ilustrovanu politiku, jer bi mi bilo jako teško da pričam kako to danas izgleda i kako je to izgledalo tada, iako ćemo doći i do toga ko radi u ilustrovanoj politici. U ilustrovanoj politici, recimo, je urednik fotografije Željko Sinobad, između ostalog, mnogi iz tog fotoamaterskog sveta su ovog trenutka na otvaranju njegove izložbe u Banatskom Brestovcu, jedan sjajan fotograf, ali mnogo toga ne zavisi od fotografa danas u novinama, niti u ovim koje sam ja ovde kupio, niti u ilustrovanoj politici. I tako krenem ja da radim, za Murovića su odmah primili, on je stariji od mene, a ja kao klinac krenem da radim tada u tadašnjoj ilustrovanoj politici i ne da nisam nosio filmove, nego vrlo ubrzo posle toga sam krenuo da imam prosek 200 dana godišnje na službenom putu. Putovali smo suda, radili smo jako mnogo, ja sam u svim odlascima u inostranstvo kupovao literaturu o fotožurnalizmu, kad god sam čuo da ima neka izložba, mogao sam da odem, tako da je, išao sam, tako da je na mene ogroman uticaj imala izložba jednog čoveka koji se zvao Henri Cartier-Bresson. Tako je pisalo, Henri Cartier-Bresson. Bio sam na izložbi, u ogromnoj izložbi u Kunsthalle u Hamburgu. I otprilike mi je onda kvrcnulo šta bi ja trebalo i kako bi ja trebalo da radim. I to je onda krenulo ozbiljno proučavanje magnumovaca i te vrste fotografije, naravno uz rad, i to ogroman, ogroman rad. Kao vrlo mlad reporter, uspeo sam da napravim čak i veliko ime. Poslali su me na Kosovo 1980. godine, znači ovo što sam vam pričao, to je kraj 78. i 79. godina, ovo što sam vam do sad pričao. 80. godine, u proleće 80. godine su bile neke demonstracije na Kosovu i trebao je da ide stariji kolega, pokojni Vidoje Mojsilović, i on se razboleo. Nisu imali koga drugog da pošalju i pozove me glavni urednik i ovim rečima mi kaže: mali, tamo je sranje, ej, da ne slikaš sve tamo ono razbijeno, nego onako, nego daj nečim da popunimo, da ilustrujemo, da imamo. Već će ti objasniti Stevan Zec, novinar. Dobro. Odemo mi dole, međutim ja kao Vojvođanin, koji nikada u životu nije imao nikakav problem u nekom međunacionalnom smislu, da pače. Mislim, mi nikad nismo razmišljali, naučio sam jezik, niko više nije primećivao da li sam ja pripadnik ovoga ili onoga. Nisam imao bukvalno nikakav problem celog života, osim jednom u Zagrebu, ali su mislili da sam Srbin. Neposredno pre rata. I ovako su se isto smejali u Berlinu, bio sam pre dve nedelje u Berlinu u okviru izložbe Lekcije iz 91. Sam pričao deo svoje priče i rekao sam tu rečenicu i Nemci su se baš onako ozbiljno nasmejali na ovo, da su mislili da sam Srbin. I vidim ja na Kosovu da tu ima problema, da su jednostavno jedna većina ugnjetava sada već manjinu
i krenuli ljudi da prodaju kuću, napravimo ovu naslovnu stranu, vratimo se u Beograd, ubedimo zamenika glavnog urednika da je to tako, on mi poveruje, ubedi glavnog urednika i objavimo mi tu naslovnu stranu tada, to je bilo, evo sad ću vam reći, ako uspijem da pročitam, 19. maja 1981. godine, objavimo mi tu naslovnu stranu i to bude jako veliki politički problem. Da sam se ja prezivao na Ić, recimo Marković, kome mala digresija čestitam na izboru za fotodejs u Rovinju, verovatno bi me ćorkirali. Međutim, ovako nisu mogli ništa da mi urade, jer ja ne mogu kao neka manjina da raspirujem mržnju nacionalnu. I sa tom naslovnom stranom, koja mi je bila prva u životu, uspem da napravim odmah ime. Imam tu sreću da mi je ime kratko, lako se pamti i često su me pitali, pošto sam jako mnogo radili, je li ja tebi onaj Imre Sabo otac? Pa rekao, ne znam, ne znam šta mi je, jer su ljudi bili uvereni, ja mladolik, onako dečkić, nisu mogli da veruje da neko tako mlad, a radi toliko, jer je ilustrovana politika bila stalno puna mojih fotografija i svi su to zapamtili, da ima neki Imre Sabo, ne može to biti ovaj klinac koji je. Ja ne držim mikrofon, čujemo se dobro, jel tako, nema potrebe da držim mikrofon, odlično, onda ću njega čak i da odložim. Evo, neka ga ovde. Znači, to je bilo vreme kada sam ja morao da naučim da je posao novinskog fotografa podjednako važan kao i posao pisca u novinama i da mi moramo da radimo zajedno. Nažalost, već tada u nekim redakcijama, naročito dnevnim, je bilo dosta antagonizma između fotoreportera, čak jedno vreme i nismo voleli da se zovemo fotoreporterima, jer je to bilo pežorativno, dosta u pežorativnom smislu. Jer su novinari pisci smatrali da su oni nešto važnije, nešto bitnije, a mi smo morali da se borimo protiv toga svako na svoj način. Neko dobrotom, kako sam to ja radio, neko užasno drskim ponašanjem, kako je to radio jedan naš slavni i najiskusni kolega. I ja sam imao tu sreću da u ilustrovanoj politici toga nije bilo. Da smo mi kao kolege živeli i privatno se družili, radili zajedno, to je bilo, bili smo non stop na putu, mislim, meni je taj kolega novinar često bio više porodica od moje stvarne porodice i od žene i od dece i od roditelja i od svakoga, jer smo non stop bili zajedno, to je obitavanje po stazama i bogazama i to je i izgledalo jako lepo. Znalo je da izgleda lepo. Ovo je nedelju dana kasnije, su zapalili Pećku patrijaršiju i, na primer, sada je mlađim kolegama ovde, ali samo jednog vidim, koji je aktivan, i to vrlo aktivan, je zanimljiva stvar, znači ja sam, ponavljam, vrlo mlad, nemam školu, nemam uputstva, nemam ništa, dolazimo, zapalili su Pećku patrijaršiju. Pećku patrijaršiju čuva Rugovski vojvoda. Rugovski vojvoda naravno ne šeta ovako kroz Peć, nego on ima ovu uniformu u nekom koferu i sad ga treba naterati da obuči.
pronađem Rugovskog vojvodu, uzmem mu kofer, dođemo do Pećke patrijaršije i ja shvatim da ako ga slikam ispred Pećke patrijaršije, sad vidite ovde, ovde je reka, ako ga slikam ovde, ovo se neće videti. Znači da moramo da odemo preko reke. A da bi otišli preko reke, ne možemo drugačije nego pešice da pređemo otprilike jedno 3 km. Uhvatim ja taj uprtim kofer, njega pored mene, ajde idemo ovamo, on kaže, ali da se ne vidi da je izgorelo, pa reko, baš zato te vodim da se ne vidi da je izgorelo, nego da se vidi patrijaršija, odavde će se videti samo izgorelo, kaže on, dobro. Odemo mi tamo, on se presvuče tu predamnom, imam i te fotografije u gaćama i tako, kako se on oblači, napravim ovu fotografiju vrlo brzo, kažem dobro, završili smo, ajmo nazad za Beograd. Naravno, objavimo tu naslovnu stranu, više nisam smeo da mu izađem na oči, ne znam da li je živ ili nije. Divan je čovek, inače sećam mu se imena, zvao se Ramo Nikći, ne verujem da je živ. Dobroveče, drugi cenjeni kolega, jako drago, jako mi je drago da je došao još jedan, to mi je najveći podstrek da evo vidim dvojicu iz fotogrupe Invert. A ti nisi, dobro, bićeš. Evo, sad ćemo upravo da dođemo do toga da uzmemo da listamo ove novine ovde. Prva mi je novina Blic. Uzmemo naslovnu stranu Blica, moram da stavim naočare, ja ne vidim ni ove velika slova više, i pogledamo sada fotografije. Imamo jednu vrlo važnu stvar, potpuno neoštru sliku, neoštru fotografiju, Dinkić i Romana su tu, vrlo važna stvar na naslovnoj strani. Onda imamo nešto gde god sam bio urednik fotografije, stalno sam se borio da ne prave ove, kako oni kažu, Freistand. Kod nas se u novinama zove Freistand, a to je od nemačkog Freistellen, osloboditi od okoline. Nabuđeno od raznih faca, od raznih faca političara, i tu smo sad rešili posao fotoreportera. Znači, moje mlade kolege koji su sada ovde došli, oni kada idu na snimanje, oni imaju obavezu da snime i ovakve stvari da bi oni tamo dizajneri, designeri mogli da urade Freistand, jer je Freistand prava stvar. Kasnije ćemo pogledati neke druge novine koje sam, odnosno nemačke, pa ćemo videti koliko tu ima Freistanda. Evo ga, idemo na drugu stranu, imamo agencijske fotografije, imamo karikaturu i ponovo jedan Freistand Šešelja. Odmah da vam kažem, ja ove novine nisam otvorio ni jedne, tako da ovo sada gledamo. Naravno, vrlo bolan događaj koji se desio juče, Haradinaj stigao na Kosovo, i opet inostrani događaj vrlo važan za malo rat u Makedoniji, sve su to agencijske fotografije. Imamo ovde ispred Skupštine od izvesnoga Uroša Arsića jednu krivu fotografiju, ogromnu fotografiju demonstracija, koje treba malo lupa da se gleda. Ne znam ko je Uroš Arsić, pa evo garantujem ukradena fotografija kvarcovanja devojčice.
jedna fina, velika reklama. Opet imamo neki onaj na frajšten, jel? Strašno dobro rešeno. I evo ga sada jedna fotografija gde bi možda fotograf i mogao da se iskaže. Ne mogu da pronađem ko je ovo snimio, verovatno niko od ozbiljnih fotografa, gde jedan krojač kaže da je Skupština njegova modna revija, nepotpisane fotografije. Onda imamo komšije ubeđene da je ubica bio omađijan, isto vrlo važna stvar i divna stvar za fotografisanje. Slikao je Predrag Dedijer, ne znam je li on profesionalac ili nije. Je. Molim? I onda imamo srednje strane sa reklamama i izgoreli, tragedija kakvu ne pamtimo, pokupljeni automobili sa puta gde je bila nesreća. I evo ga sad dolazimo do bitne stvari, ima neka tajna veza, fantastično snimljene fotografije, tehnički savršeno, potkovane, urađene. Imamo i Freistand, plakala sam zbog ljubavi. Petar Marković slikao. Evo sad. Sada dolazimo, Petar Marković je inače sjajan fotoreporter, odličan fotograf, ali naravno od njega se traži da pokriva sve te takve stvari. Sada imamo portret Milene Dravić, koji je slikao D. Danilović, pretpostavljam da je Dača, on već spada u starije kolege, jel? Ako sam ja mlad, onda je on malo mlađi od mene. Onda ne trebaju nam tezge, otcepljene površine, opet, ne znam da li je fotoreporter radio, privatna arhiva, to je taj odličan izvor, privatna arhiva, reklame itd. I sada imamo i dodatak, molim vas lepo, nemojte, mislite da nema kod nas dodatak. Evo, Home Plus, možemo da kupimo razne stvari, jel? Fotoreporter baš tu i nema neki posao, ali nije važno, imamo dodatak. Imamo drugi dodatak, TV magazin. Eto, imamo TV magazin. Fantastično. Bijela, odlično izgleda. Mira Banjac isto odlično izgleda. Ne znamo baš ko je slikao, ali verovatno će negde pisati, odnosno verovatno neće pisati, pošto su to uzeli iz filma. Uzeli su verovatno, ovo je Vesna Lalić, scena, ova mala fotografija, možda su Vesnine i ove iz filma fotografije, sve je u redu, Snežana Petrović, isto ozbiljnije pušteno, jel da, evo sad moramo da hvalimo Blitz, TV dodatak je sjajan, jel, fotografije, Mitrović. Isto iz filma. I sad ne moramo dalje da idemo. Sada ću vam otvoriti, ovo je novina koju sam pokupio besplatno na aerodromu u Berlinu. Frankfurter Allgemeine Zeitung. On se sastoji, to je subota 8. april. Znači pre 20 dana. On se sastoji iz različitih delova. Evo, uzet ćemo prvi deo. To je ova naslovna strana. Evo vidite. Ovako to izgleda naslovna strana. Pa onda idemo na drugu stranu, pa onda imamo ovakve fotografije, isto lepo potpisane.
malo bolje plasirane nego kod nas u Blicu. Pa onda imamo ovako, isto. Ovo je samo jedan delić, ovdje imamo reklame, imamo umjetnosti, o savremenim stvarima. Pa onda prelazimo dalje, novine subotnje koje pišu o privredi, pa onda to izgleda opet ovako. Agencijska fotografija, ali opet plasirana. Nešto nisam vidio onaj Freistand do sada, ali verovatno će ga biti. I sada idemo dalje. I idemo dalje. Ovo je bila privreda. E, sada dolazimo do financije. A ćemo da vidimo kako su oni rešili financije. Evo, oni su o ceni zlata rešili da ilustruju jednom ovakvom fotografijom. Šta mislite, čime bi se kod nas ilustrovala cena zlata? Zlatna poluga, maznuta negde sa interneta i završen posao. Završen posao. Turska alternativa sa nekog turskog letovališta, velika karikatura, berzanski izveštaj, dolazimo do sporta. Hoću da kažem da u ovim novinama postoji neko ko vodi računa o izgledu novine. Evo, sljedeći dodatak, mislim da ne moramo celo da idemo, ima još koliko hoćete toga, ali ćemo otvoriti dodatak. Dodatak nedeljni, ono kao naš TV dodatak, ovaj malo prije koji smo vidjeli. Evo ovdje već ima dosta reklama. Pogledajte. I neću dalje da gledam ove čaršave, nego ću izvaditi njihov magazin koji izgleda ovako. Kao dodatak, besplatan dodatak, ima strana, sad ću vam reći. Nadam se da su uradili paginaciju 88, 89, 90, znači 94 strane ima magazin. Besplatni dodatak. E sad, kad ima ovakav dodatak, naravno ima reklama, ali onda novinski fotograf ima načina da se iskaže. Ima načina da pokaže šta ume i kako bi to trebalo da radi. I pošto delimično poznajem situaciju i u nemačkim novinama određenim, pre svega u Šternu, sa kojim sam sarađivao i sarađujem još uvek, mogu da kažem da, iako je tamo mnogo gore nego što je bilo, sad ću vam ispričati jednu scenu kad sam došao pre 25, 6, 30 godina tamo, i kad sam ugledao velikog umetničkog direktora Wolfganga Benkena, koji je tražio neke fotografije Pilića, a tog trenutka na njegovom ogromnom stolu je bilo najmanje 3000 fotografija Pilića. Najmanje 3000 fotografija. I dijapozitiva bezbroj na onom ogromnom lichtpultu i on stoji naslonjen ovako, gleda kao ja sad kroz naočare i kaže, Sabo, gospodin Sabo iz Beograda, ja znate šta bi mi trebalo? Trebaju mi Pilići, znate, onako, okačen. Ja kažem, imam, donesite. Rekao, imam u Beogradu, uzmite avion. U to vreme je Šten imao avion, on je imao prava da na neviđeno pošalje nekoga da ide po tu fotografiju o koju samo je rekao da ima. A ja kažem, pa imam vizu samo za jedan ulazak, ne mogu. Viza, to je bio kraj našeg razgovora. Znači, on
sve lepša od lepše fotografije Pilića, ali mu treba ta fotografija tamo, kako vise Pilić onako sa onim batacima. Ja sam zamislio da imam tu fotografiju i imao sam je. Ne znam da li je on baš tako to zamislio, ali je birao. I dan danas se u ovakvim stvarima biraju ovakve stvari. I sad, pa pogledajte, ovdje se priča o cveću. Ovdje se priča o cveću. Mogu da zamislim sada razgovor u nekoj redakciji gdje će Milutinu reći slikaj cveće. A onda će da kažu, pa jel nisi već sliko cveće? Šta čekaš? Jesam ti rekao da slikaš cveće, pa koje cveće? Kako se... Ne interesuje me, treba im cveće za novine. Pazite, ovo je kao hvala lepo ženama za cveće, očigledno vrlo ozbiljno urađeno na ovoliko strana o cveću. A pazite, besplatan dodatak, dobro, ovo su satovi razno razni, priča o satovima, to nisu slikali sami fotografi, ali urednik tamo i umetnički urednik, on ima pravo da bira i da kupuje, ako treba, da kupuje najbolje. Ja sad ću vam pokazati jedan drugi dodatak, isto inostrani. Već sam se uplašio da nisam donio. Ovo je dodatak od 9. marta, znači mjesec dana ranije, to sam od prijatelja pokupio, dodatak iz Zeit magazina, isto besplatni dodatak dnevne novine Die Zeit. I on je kao dodatak, osnovna tema dodatka je posvećena izbeglicama u Nemačkoj, ovim novim migrantima. Pogledajte naslovnu stranu, pa onda, izvinjavam se, evo ga, kreće ovdje priča o izbeglicama. Moram vam samo reći da je ove fotografije snimio Armin Smailović. Ako se sećate izložbe koja je bila u Artgetu, kako se zvala izložba, vrlo bitna izložba, da se zvala Dokumenti Lazare, pomozi mi, jel se sećaš izložba raznih autora? Upravo to, Armin je učestvovao i na tome. Ne znam da li možete da vidite koje su ovo fotografske kreacije, duple ekspozicije. Urednik smatra da tema izbeglica može ovako da se objavi, a ne pukim slikanjem izbeglica na ulici. Time naravno ne želim da umanjim, ni malo i sam sam slikao vrednost fotografija koje će biti izložene na Photo Days, ali i na ovaj način, na ovakav način može da se prikaže u novinama. Danas, kod nas, u zemlji Srbiji ne postoji ni umetnička novina koja se bavi umetnošću koja bi prihvatila ovakvu fotografiju. Ako bi neko bio dovoljno hrabar da odnese tu fotografiju, tu novinu, verovatno bi ga smatrali ludim i trudili se da nabave onu belu košulju sa onim dugačkim trakama okolo, da ga vežu i strpaju pravo u ludnicu. Hteo sam samo da kažem da
Nažalost, novinska fotografija ovde ne da se ne razvija u pravcu u kakvom bi mi voleli da se razvija, nego opasno stagnira. Naročito opasno stagnira u jednim ovakvim novinama, gde imamo glavnog urednika koji je takav kakav je i koji naravno uvek misli da zna sve najbolje, glavni urednici uvek znaju sve najbolje. Ja odmah da kažem, u svim redakcijama, to su ljudi koje ja lično poznajem i to su divni ljudi, to su dobri fotografi koji pošteno rade svoj posao, ali jednostavno svoj rad ne mogu da prikažu u novinama u kojima rade onako kako bi trebalo. Zato sam se ja trudio u životu da da uradim nešto da bi ljudi koji sa ljubavlju rade taj posao mogli da pokažu taj svoj rad na neki način, ako već ne mogu u novinama. I onda smo u statusu, tada dok je postojao, napravili konkurs ljudi otvorenih oči. I to što sam vam pričao o putovanjima, to što sam bio po 200 dana godišnje na putu, nažalost, novinski fotografi danas praktično nemaju uopšte mogućnosti da putuju. Nema redakcije koja će ih poslati negde, jer u redakcijama ne postoje ljudi koji bi ih slali, oni su samo zadovoljni sebi, a sedenjem u redakciji se ne može napraviti dobra fotografija. Dobra fotografija se mora smisliti na neki način. Međutim, ima jedna čitava nova generacija, sad već delom oni postaju i sredovečni i mladih ljudi, koji su fantastični, sjajni fotografi, koji uče vrlo marljivo, vrlo vredno i vredno rade i imaju ozbiljne rezultate. Mislim, to jeste stanje kod nas u redakcijama. Znate, ako ulaže čovek sebe u jedan posao, kao što je posao novinskog fotografa, i onda dođe u situaciju da to mora da napusti, da li kao Sale Stanković iz zdravstvenih razloga i da ode u selo, ili kao pomenuti Miloš Perić, koji je otišao da zavodi kamione, mislim, aman. Ali su takva vremena, jel, od tog zavođenja kamiona, gde je već u Rusiji ili ne znam gde možda živi, a Sanja Knežević, koja je diplomirala fotografiju i koja pokušava nešto da uradi, ona prosto od fotografije ne može da preživi, jer niko ne može da preživi od fotografije normalno i na normalan način. Naprimer, ovo je moja ćera, Ema Sabo, ona sada živi u Hamburgu i pokušava tamo da se probije i da uradi nešto. Tamo još ima neku šansu, kao što sam pokazao, iako nju novinska fotografija uopšte ne zanima, što je i dobro, drago mi je što je ne zanima, ali ima drugih polja u fotografiji gde može da se iskaže. Da, u moje vreme, kada sam ja počinjao, ja sam, na primer, kada je bio jedan kongres, pozvao me je glavni urednik i rekao: jesi ti lud?
Što lud Milošević na kongresu, a znak kongresa je bila stisnuta pesnica, Isak se seća toga, mislim da je Brada radio, Pešić ili ko, logo tog kongresa. I sad Milošević ispod, ja mislim da je to bilo tad kad je Milošević preuzeo od Stambolića partiju, ja sam zasekao fotografiju i sad stvarno kad se to tako malo bolje zagleda, ovaj deo ruke kako je bilo nacrtano je izgledalo kao guzica, jel? I moj glavni urednik je video u toj fotografiji guzicu i rekao jesi ti lud da mi podmećeš ovo da objavim. Šta da objaviš? Pa evo gledaj Stambolić i Milošević, gledaj ti. A ovo gore, pa šta znak gore? Ja uopšte nisam primećivao. A što liči na guzicu? Mislim, to je ta samokontrola. Ali odmah da vam kažem, moj je utisak, iako ja danas nisam aktivan u redakcijama, doduše jesam bio u jednoj agenciji, dva i pol meseca sam se družio tu sa nekima razno raznim snimanjima, često po mom mišljenju glupim, da mi se čini da je danas još gore od tog vremena, da je još gora ta, ne postoji, ja sam uveren da prava cenzura ne postoji, ali postoji samocenzura, postoji to da se ljudi plaše svoje senke i jednostavno će da razmišlja sad ovako, aha, šta ako neko pomisli da je ovo nemački, nije galeb, nego kako se zove ova ptica, labud, da je nemački labud, da ga ja ne objavim kojim slučajem, da ne radim, mislim, parafraziram naravno, ali je moj lični utisak da je to vrlo često tako. Sada ću vam pokazati jednu moju poznatu fotografiju i ispričat ću vam kako je ona nastala. Ovo je jedna devojčica Nigerijka, zove se Lilika. Saznali smo u Ilustrovanoj politici da je rođena je u Novom Sadu i na porođaju je umrla majka. I majka i otac su bili studenti iz Nigerije, tada je bilo dosta studenata iz nesvrstanih zemalja i ona je odrasla kod ove bake Viktorije koja je Mađarica i dete je u tom trenutku govorilo samo mađarski, vrlo slabo srpski. Pozdrav, hvala vam. Znam da vam je bilo dosadno, ali šta da radim. Otišli smo u nigerijsku ambasadu, čao, izvinjavam se, šalim se, u nigerijsku ambasadu i ja sam tamo fotografisao to dete koje je u jednom trenutku počelo jako da plače. Došlo obezbeđenje i reklo mi je daj film. Ja sam rekao da ja ne mogu da dam film, da sam ja službeno tu i da sam pitao ambasadora. On je rekao sad ćemo da pitamo ambasadora, odemo kod ambasadora, ja kažem jeste mi odobrili da slikam, on kaže nisam. Gleda me u oči i nisam. I ja kažem ne dam film, moram da pozovem glavnog urednika i on kaže ma daj film, šim, mater. Na njihovoj si teritoriji moraš da daš. Meni je žao filma, kako da dam film? I sad pazite, zbog čega vam ovo pričam. Ja dam film. Dolazim u redakciju, pošto sam govorio mađarski, saznao sam kad je avion. Kada su pričali o tome kada detetu leti avion, otišao sam kod glavnog urednika i rekao sam, ok, uzeli su nam film, ali mislim da vredi pokušati da napravimo fotografiju. Daj mi auto. On kaže, uzmi auto, vidi. Sednem, odem u Novi Sad, pronađem ulicu,
tada nije bilo navigacije i svega ovoga, pronađem baku, objasnim baki o čemu se radi, ona se brzo obukla, dovedem je na aerodrom, znači ne organizujem ništa, a organizujem sve. Dovedem je na aerodrom sa idejom da kad se oni budu pojavili sa detetom, da će dete da pritrči baki, jel, uz koju je odrasla, njoj je baka majka, da pritrči i da ću ja tad moći da napravim fotografiju. I to se i desilo. Objasnio sam policajcu na tamo dežurnom na vratima o čemu se radi. On je rekao, ne brini ništa, ako budu hteli nešto protiv tebe, bit će mnogo crnji nego što jesu od mog pendreka. Zvao se čovek, sad mu pamtim ime, Sreten Petrović, bit će mnogo crnji nego što jeste. I tako je i bilo. Dete se pojavilo na vratima, ugledalo baku, otrglo se, ja sam napravio 6 snimaka, toliko sam stigao, oni su došli po dete, međutim, pošto je tu onda i policija shvatila da nešto nije u redu i carina, ispostavilo se da nisu svi papiri, ti stričevi bili kako treba i dete je ostalo još nekoliko meseci u Srbiji, odnosno Jugoslaviji tada. Mi smo nekoliko priča napravili, ja sam dobio nagradu i redakcijsku i više i međunarodnih nagrada i svega na ovoj fotografiji, koja je apsolutno s jedne strane nameštena, ali sa druge strane, ja to zovem nenametljivom režijom, ja jesam doveo da se napravi situacija da mogu da napravim fotografiju. Ni na kraj pameti mi nije bilo da će dete imati beli kaput, crno dete, da će crna baka imati, bela baka imati crni kaput i tamnu maramu i sve to likovno kako mi se namestilo, ali mi se namestilo. Izvolite. A i niste znali da će ta situacija se desiti? Moglo je da se desi da nemam ništa, ali sam imao odobrenje da uzmem auto, da potrošim, da službeni, da potrošim gorivo, sve to regularno. Interesuje me sada kada bi Dimitrije otišao kod njegove glavne urednice i rekao imam ideju za dobru fotografiju, treba da odem do Murtejnice, ona bi rekla ovako marš napolje. Najverovatnije. A ista je situacija i u RTS-u gde se znalo u ono vreme događanja naroda. To čujemo, Milošević krenuo negde, sedaš u auto, samo javljaš, tad nije bilo još mobilnih telefona, sa nekog usput telefona ili kažeš nekom, ej, javi u redakciju da sam otišao u Kosovo polje, događa se Kosovo polje. I naravno da je onda moglo da se, da su mogle da se naprave fotografije kao što je ova fotografija koja je korišćena kasnije u sve tekstove da ovaj narod niko ne sme da bije, iako je to napravljeno 2 nedelje ranije. On je tek 2 nedelje iza toga rekao, ali sam ja prosto seo auto, to mi je najbrže stizanje do Kosova polja za 3 sata i 5 minuta od zgrade politike do Kosova polja. Do ovoga sa jednim izletanjem, i to golf jedinica, ja ne znam kako sam ja to umeo. Nije golf jedinica, ne može da ide golf jedinica 200. Ali sam stigao tamo. Na primer, ova fotografija, ja sam čuo da se u Hrvatskoj naoružavaju, tada smo ih zvali zengama. Sa kolegom sam seo u auto i rekao idem ja tamo u te krajeve hercegovačke da probam da napravim zamišljajući da da ću da napravim fotografije učenja, vežbe, ono kao u američkim filmovima, ono da idu dan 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 dan, dan da vežbaju. Naiđemo na njih, sve je u redu, ovo je prethodnica dok nismo došli do njihovog komandanta Blaža Kraljevića. Ovaj mi je rekao, ovo što ti dam, ovaj metak ovako ili kroz cijev.
Ja sam slikao, to je bila naslovna, to je bila naslovna strana Nina. Bila je tada naslovna strana Nina i naravno da ništa nije bilo od tih slika, ali smo mi mogli slobodno da idemo, da krećemo, da se krećemo kroz sve to. Doduše, tada još nisam znao, iako sam dosta sarađivao sa stranim novinama, nisam znao da bi u takvim, za takva područja trebalo imati neko životno osiguranje. To sam tek kasnije saznao. Evo, sad ću vam ispričati još jednu vrlo interesantnu fotografiju koju sam napravio, koja je kasnije iskorišćena da bude naslovna strana Vremena, a ona u stvari izvorno izgleda ovako. Bio sam u Kninu i čuo sam da je Šešelj u Kninu. To je pre početka rata, pre svega. I to je u trenutku kad su Arkana uhapsili sa autom punim oružja i mi smo se zatekli u Kninu kojim slučajem. I jurio sam Šešelja, nikako nisam mogao da ga nađem i već odustajem, idem u policijsku da se javim Miletu Martiću, da ćemo mi sad da krenemo, da nisam našao. On kaže, sad je bio tu negde. Kafić do policijske stanice, sedi unutra Šešelju, mrak, skroz u ćošku. Dobar dan, ja sam Imre Sabo, znam ja ko si ti. Dobro, ja bi da vas slikam, slikaj. Pa rekao, jel možete da izađete malo napolje, da ne bude ovde u kafiću, to možda bude i u Beogradu i tako, da se vidi da smo u Kninu. Može! Izađemo mi napolje, sad pošto je on viši ovolike od mene, kad stojim blizu njega, ako ga slikam, bit će prema nebu, ništa nema, nađem neku klimavu, nije to ni žardinjera, nego valjda za bacanje smeća, ali klimavo nešto metalno, popnem se nekako na to, vatam balans, lajkom sam slikao, vatam balans, dignem aparat taman da ga slikam, stani, jao, neće da se slika, sad ću da padnem sa ovog, neće da se slika, brate Nikola, daj mi šubaru, brat Nikola pored njega došao iz Australije da pomogne narodu, sav u brazgotinama od tuča i od noževa, ne znam ni ja od čega, skine šubaru, dam šubaru, natakne šubaru, dignem opet aparat da slikam, stani! Jao, sad neće da slika, dobro. Pajo, daj mi automat. Pređe čovek preko iz nekog stojadina, otvori gepek, izvadi automat. Znači, pazite, to se o ratu još ne priča. Izvadi automat, ajde slikaj sad ja ponovo balansiram, napravim nekoliko snimaka, skočim sa onog, doviđenja, kolega moj Moca Petrović kaže, ajmo u kafanu, bila odlična jagnjetina na izlasku iz Knina, ja kažem, nemoj, imamo sliku, nemoj, idemo za Beograd, setit će se, uzet će nam i sliku, nemoj, ma idemo na jagnjetinu, i odemo mi na jagnjetinu, ja gledam kroz prozor, ide svita automobila. Sad će da mi uzmu film, brzo motam ja film, stavljam drugi film, napravim nekoliko snimaka u prazno, da vide da nije prvi snimak, taj film stavljam u gaće, u gaćama sam nosio te tajne filmove, računajući da neće da me pipaju tu, jel? A ako pipaju, onda nisam dobro prošao. I ulazi Šešelj i sad siguran sam da će da mi uzme aparat, a on kaže, a novinari su tu, šta piju, šta jedu novinari na moj račun. I tako je nastala ova fotografija. Sad, polako, treba da se približavamo i kraju, gledam ovde na sat. Ja sam ovde pokupovao, nažalost, razne novine. Naprimer, u ovoj redakciji, koliko znam, samo jedan naš kolega radi, odličan fotograf.
Nemanja Jovanović, ali nisam baš siguran da ima načina da se pokaže. Evo sve fotografije iz moje mladosti. Ne znam da li je ovde on potpisan. A, nije. O, Oksana je radila. A Oksana tezgari kod Nemanje, jel? Aha, dobro. Ili radi u Ekspresu? Ne, ona radi u Kurirovoj kući, jel? Aha, aha, da, video sam je i ja, da, da. Okej, okay. Znači, to je novina gde je zaposlen jedan novinski fotograf, ponavljam, odličan. Evo, njihov TV dodatak. Ovde se još i trude da puste fotografiju malo veću, zanimljiviju i tako, ali ponavljam, samo je jedan čovek. Srpski telegraf, rat svuda, sve frajštendovi sjajni, ideja kako treba, da ne idemo dalje. Znači, praktično su sve novine potpuno iste. Ovde radi jedan i po čovek, to pola čoveka on radi samo uveče i ono što hoće. Ovde radi prilično velika ekipa ljudi i zanimljivo je još jedna stvar u novinama. Politiku, zamislite, nisam našao da kupim. Na dve trafike nije bilo politike, prodalo se, ali to nemojte da mislite da je tiraž toliko velik da se on rasprodao, nego je toliko mali da ga više nije bilo. Zanimljiva je stvar, to sam rekao u jednom trenutku, a nisam dovršio, da u novine danas u raznim pogledima uređuju menadžeri. Čak ne više ni urednici poslušnici, nego menadžeri. Menadžer je završio neku menadžersku školu, pa da ne bi bio key account menadžer, onda je otišao u novine da radi novine i on najbolje zna kako to treba da bude u novinama i on sve zna i to je najbolje. Sad zamislite tu scenu onih pilića ovako i dajmo dečku avion na neviđeno da ode 1500 km i da se vrati, znači ukupno 3000 km, zbog jedne fotografije koja potencijalno može da uđe, možda neće da uđe, ili ovog menadžera ovde koji će da pogleda ovako, aha, pa to će da košta mnogo, ne, nemojte vi to da radi, ne treba to nama. Novosti je još uvek kuća koja se koprca, ali jako teško, ima i dodatak. Sjajan dodatak i doneo sam jednu novinu koja se zove Palež, koju sam zatekao u izbornom štabu, kako se to sad zove, izabranog predsednika, u izbornom štabu. Zanimljiva stvar, ovakve novine postoje koje koriste fotografije, ko zna odakle i ko zna kakve, ne postoji impresum, ne postoji apsolutno ništa. Nemate koga da tužite, nemate ništa, sve je u redu, ajd tuži nekog, jel, ovako. Nažalost, to je situacija ovde kod nas, koja mi uopšte ne liči na nešto dobro. Hteo sam da vam pokažem ovu fotografiju. U vreme mojih početaka, kada sam počinjao i kada još nisam cenio novinsku fotografiju, odnosno mislio sam da je to neko savremenim
rečnikom naše dece bljak podrušio u fotografiji, ali sam poneke fotografije znao i tada nije bilo ovoliko fotoreportera. Ovo je recimo fotografija Stevana Kragujevića, koji je posle Drugog svetskog rata beležio izgradnju nasipa na Tisi u svojoj rodnoj Senti. On je inače bio fotoreporter Tanjuga i kasnije Politike. Znači, bilo je tu fotografija koje su mi se dopadale, za koje sam znao, ali uglavnom sam mislio da to nije područje fotografije koja bi mene zanimala. Međutim, kad sam ušao u novinsku fotografiju, onda sam prosto shvatio da je to najkompleksniji vid fotografije. I tvrdim vam da jeste. Zato što novinski fotograf mora ujedno da bude toliko istraživački nastrojen da može da uradi dobru reprodukciju Isakove slike, kao prosto tehničku fotografiju, da može da uradi dobru modnu fotografiju, da može da uradi dobru noćnu fotografiju nekog ubistva, saobraćajke ili ne znam nija čega, i u svim oblastima on mora da bude potkovan i da se snađe, jer u novinama nema popravnog, sutra ću otići ponovo da uradim, i situacija se skoro nikada ne dešava da može da se uradi kao što sam ja uradio sa Lilikom, čak i u ono vreme. To je jako redak slučaj, kao što je jako redak slučaj i ovoga. Aha, to sam sad zatvorio, nisam trebao da zatvorim, evo ga. Kao što je neverovatno redak slučaj da jedan fotograf bude na mestu gde se dešava eksplozija praktično ispred njega, i da to fotografiše. To je uglavnom sudbina amatera koji se zateknu u takvoj situaciji, naročito u današnje vreme kada svi imamo mobilne telefone i kad će svako to moći da slika. Ovo je bio trenutak kada sam ja vozio u Kneza Miloša. A sad moram da vam ispričam smešnu anegdotu. Pre toga su mi ukrali auto, ja rešio da odem, da se iselim iz ove zemlje, zato što su mi ukrali auto, i jak razlog, jel? Nikad taj auto naravno nisam našao. Vratio sam se nazad i komšija mi je prodao, uvalio tada, auto koje ima ugrađen plin. Ja sam se strašno plašio da taj auto ne eksplodira. I vozim taj auto u Kneza Miloša, ne smem da zapalim cigaretu, tad sam još pušio, ne smem ništa od svega toga, plin je tu, moram ja to da dobro smislim, i odjednom, kao odavde do kraja ove prostorije, ovako visok, narandžasti, onako trbušast plamen ispred mene. I šta će čovjek da pomisli nego da sam ja eksplodirao, jel? Evo, ali daleko mi nešto. Tad čujem bum. I sledeća pomisao je, aha, ja sam sad ovo čuo, ono video, znači nisam ja. Imao sam aparat kod sebe, imao sam pod miškom aparat, podignem aparat, izađem iz auta, već iskusan, jel, to je posle Kosovo, 94. godina, već sam Kosovo prošao sve, da ako eksplodira dalje, da me ne pogodi, sakriven iza auta, napravim, krenem da slikam, čujem policijska kola, i sad dolazi najsmešnija stvar, ja idem da se nađem sa jednim čovekom iz Nemačke za fokus da radim tezgu,
ozbiljnije pare su u pitanju, sada ako stigne policija on će me zadržati, ovaj me neće dočekati, to još nije era mobilnih telefona, propašće mi tezga, ja sednem u auto i izbrišem. Ispred mene na uglu Nemanjine i Kneza Miloša kroz crveno svetlo je prošao Dragan Filipović koji je tada radio za AP. Kroz crveno svetlo je prošao. I naravno on je prošao to sve i kako sam ja bežao odande, odnosno odlazio kolima, on trčao nazad i vidim policija ga zaustavlja, ne pušta ga više ovamo da slika, ja odem u Reuters, pustim slike, obišla slika svet, nađem ovog čoveka, kažem mu da moramo da idemo da razvijemo film, uzmem sad ovi koji se bave ozbiljno fotografijom, pogledam na aparat, ja sam stigao samo da pomerim neku vrednost, zatvorio sam blendu, na 15 inki bilo, rekao 100% mi je sve izmrdano, nema ništa, međutim, evo vidite nije, on izlazi. Prva slika koju sam ugledao tu prema tom autu je deblja i tanja kost nekog ekstremiteta. Nisam mogao da procenim da li je noga, da li je ruka. Otvaraju se vrata, on izlazi, njemu je noga odsečena, on nema nogu, pada. I u principu, ja sam mislio da sam ispucao ceo film, tu je isto bilo 6 snimaka samo. Ali je tu toliko adrenalina i svega. Tako da, eto, ja sam imao i tu sreću u životu, a u principu uopšte u novinsku fotografiju sam sve slučajno uradio. Sve moje fotografije, koje su te fotografije izlagane, nagrađivane, ovakve i onakve, uglavnom sam potpuno slučajno, odnosno ne sa nekom jasnom, preterano jasnom namerom uradio, kao što je Lilika u pitanju. Imao sam tu sreću da sam radio u to vreme u novinama, kada je to bilo i vrednovano, bilo je i plaćeno, ja moram da kažem da sam ja uvek od moje male fotoreporterske plate mogao da izdržavam porodicu, da kupujem i neku tehniku i tako dobro, bilo je tu i tezgica. Bojim se da moje mlade kolege danas jako teško mogu da uopšte da im padne na pamet ideja ako neće imati podršku roditelja da osnivaju porodicu i da se bave tim stvarima, jer kolika god da je plata u redakcijama, ona je mizerna. Ona je apsolutno mizerna, stojim iza ovih reči. A, nažalost, fotoreporter, odnosno novinski fotograf, odnosno fotožurnalista, da ne načinjemo temu šta je fotožurnalista, fotožurnalista je čovek koji obrađuje teme i tu obrađenu temu kasnije prodaje da bi mogao da radi sledeću obrađenu temu. Evo ga, Milutin je obradio temu, neka nam kaže koliko je zaradio od nje. Da. Su takva vremena da ako bi mene neko danas pitao, odnosno rekao da bi voleo da se bavi novinskom fotografijom, da li mogu da mu dam savet kako to da radi i šta, ja bih mu rekao mani se to. I stvarno mislim da u današnje vreme mora mnogo toga da se žrtvuje da bi jedan novinski fotograf mogao da radi dobro, iako je tehnološki potpuno drugo vreme danas. U ono vreme, ako sam ja hteo da se bavim istraživačkim, ja sam istraživačkom novinskom fotografijom, ja sam morao da trošim jako mnogo filma. Danas, ako već imaš fotoaparat, možeš da napraviš milione slika na tu temu, to te više neće koštati osim vremena rada i svega toga. U ono vreme je film i koštao. Sećate se početka priče iz Pratova, nepostojeće kuće.
koje bi se izgradile. Mi moramo ovo da privodimo kraju. Ćutali ste, nije niko zaspao, znači bilo vam je relativno zanimljivo, jel? Bilo je odlično. Eto.